Rođen sam 6. novembra 1787. godine u Tršiću kod Loznice. Roditelji su mi dali ime Vuk da bi to ime oteralo duhove i veštice jer su im deca pre mene umirala. Dobar dan, čika Bogdan. Dobar dan, Vuk. Čika Bogdane, znaš li ti da pišeš? Ne znam, dete, nikad nisam učio. Ja tako želim da naučim da pišem i da čitam. Čitanje i pisanje naučio sam od svog rođaka Jefte Savić, koji je bio jedini pismen čovek u kraju. Ispunili su moju želju za obrazovanjem i upisali me u školu u Loznici. Međutim, tamo su učili samo bekavicu, a nju sam već znao. Školu nisam završio zbog bolesti. Kasnije školovanje nastavljam u manastiru Tronoši. Tamo me nisu učili, već su me terali da čuvam ovce. Zato me je otac vratio kući. Sa 17 godina bezuspešno sam pokušao da upišem Karlovačku gimnaziju. Nisam odustajao. Učio sam nemački jezik i obavljao pisačke poslove, sve dok Dositej Obradović nije osnovao veliku školu u Beogradu. Postao sam njen đak. Nažalost, zbog lečenja odlazim u Novi Sad i Peštu. Za moju nogu nije bilo leka. Ostao sam hrom. – 1813. godine odlazim u Beč. Tamo sam upoznao svoju buduću suprugu, Anu Mariju Kraus. Imali smo mnogo dece, od kojih su svi osim ćerke Mine i sina Dimitrija umirali u detinjstvu i ranoj mladosti. U Beču sam sarađivao sa mnogim učenim ljudima. Jernej Kopitar mi je bio velika podrška. Zahvaljujući njemu nastavila su moja najznačajnija dela. Sreo sam i čuvenu braću Grimm. Uložio sam mnogo truda i rada kako bih ostvario svoj životni san, da narodni jezik postane književni jezik. Reformisao sam tadašnje ćirilično pismo i stvorio azbuku, najsavršenije pismo na svetu. Primenio sam pravilo:
Piši kao što govoriš, čitaj kao što je napisano. Tvorac sam prve gramatike i prvog pravopisa srpskog jezika. Sakupljao sam i objašnjavao reči narodnog govora. Tako je nastao prvi rečnik srpskog jezika. Sakupljao sam i beležio narodne umotvorine, narodne pesme, priče, bajke.